ponovo mi zazvoni telefon, ja na planini uživam u nekom pogledu na dva jezera, najlepše selo u Crnoj Gori i tako dalje. Pogledam, Novak zove. Ja prvo se zabrinem, onda se setim, ja rekao, ova dvojica su zajedni, sad se ono šale sa mnom, pa me cibaju jedan drugi. Pozdrav još jednom, posle neke kratke pauze, opet razgovor na YouTube kanalu Alesto. Čovek kojeg sam video na dva meni jako značajne događaje ove godine, sa kojim sam pričao na jednom od ta dva događaja, zapravo na oba. Čovek sa kojim se dogovaram zajedno sa Genom i Igorom već neko vreme da bude gost. Čovek kojeg eto poznajem nekoliko desetina godina. Čovek kojeg prijatelji koje volim i cenim, jako cene i poštuju. Moram da ti kažem da sam sad bio kod Andreje i rekao da te mnogo voli i poštuje. Profesor, doktor, Miljan Grbović, poznatiji kao Šile. Hvala ti mnogo što si došao. Izvini, ja sam na ti. Ako. Hvala, nadam se da me zameriš. Hvala, ajde, onda ću ja malo na ti, mada ne priliči mi, ali hvala što si me zvao i izvinjavam se tebi što si me ovoliko čekao da dođem. I drago mi je što sam došao, ali stvarno nije bilo prilike da uklopimo. Možda je tako i bolje. Pa da, ti si ovog leta oprošta i Gorana Dragića, zove te kao specijalnog gosta. Novak Đoković te zove s planine da dođeš na RTS, da gostuješ ti, on i Ana. Tako da imao si ti obaveze, shvatam ja da ja u toj nekoj hijerarhiji sam tamo pozadi, ali dobro, prihvatam, iza njih nije nepristojno biti iza njih. Ne, tu su pre svih bili moji unuci koji su ovo leto imali prioritet i ja sam ga proveo na planini, naravno u kontaktu sa sportistima, svim i mojim prijateljima, ali je stvarno taj oproštaj Gorana Dragića je bio jedan izuzetan događaj koji je planiran preko godinu dana i poziv da budem na tom, kako bih rekao, na tom jednom divnom događaju i mi je upućen pre 5-6 meseci i to na jednom onako visokom nivou. Spadao sam u jednu grupu specijalnih gostiju i video si to sve kako izgledalo tamo. Tako da to je bilo baš onako. Drugi događaj za koji si ti verovatno jedan od krivaca što se desio je bio taj intervju veliki sa Novakom, o kome ne treba ni da pričamo, ali on je baš bio i neplaniran i za razliku od ovog koji je planiran 6 meseci, ovaj isplaniran bio 6 minuta, 2 poziva Novakova telefonom da mi kaže da bi voleo da budem s njim u nekoj emisiji koja je posvećena njemu, a ja i on imamo jedan odnos taj da imamo dogovor da sam uvek uz njega kad mu zatrebam. Ja sam jednostavno, iako možda i zdravstveno nisam bio u prilici, ali sam se plašio da me ne povuče da uđem u avion sa nekom zupoboljom i onda sam seo u kola lagano noću vozio i ujutru sam bio tu u Beogradu i spreman da se uveče pojavimo na tom intervju. Čast je biti i na jednom i na drugom od tih doživljaja, da ne pričamo, svi koji prate sport znaju šta je i Novak, a pogotovo i šta je i Gogi isto u svetu košarke i šta on znači za slovenački sport i za uopšte jedan obojica, pre svega veliki ljudi. Šile, sada kad si pomenuo Novaka, vratit ćemo se naravno na ovaj događaj koji je bio u Ljubljani, na kojem sam bio i stvarno mi je bilo zadovoljstvo i osjećaš se dobro na tim događajima, pored tih ljudi. Nekako uzmeš energiju, dobiješ energiju, ono je bilo fantastično. Ali možeš li mi reći anegdotu samo kad si video da ti zvoni telefon, kad si bio na planini Novakov, sad si malo prepričao o tome, ti si znao kad Novak zove, onda je nešto važno. Novak zove jednom godišnje, pušta poruke i tako dalje, ali zove je vrlo retko. Pa ja sam u neprekidnoj komunikaciji maltene sa Borisom Bošnjakovićem, Novakovim trenerom i mojim saradnikom iz Novak tenis centra. Mi već dugo spremamo, u dogovoru sa Novakom, spremamo jedan stručni program razvoja mladih tenisera i trenera. Sve, pre svega, mislimo na edukaciju trenera i teniskih kondicionih i ljudi koji su uopšte u tenisu.
I to traje već duže vremena. Imamo problema raznoraznih oko te organizacije, pre svega zbog nove karijere, a ne žurimo nigde u tom smislu. I onda je u tom razgovoru svakodnevnom, zove me Boris jedan dan i krećemo priču, u stvari taj dan me zove, i mi počnemo da razgovaramo o njegovom sinu koji se bavi košarkom, koji ima malo problema, i Boris traži od mene savet, pošto sam ja iz ovog veća staraca ovih, pa imam tu iskustva nekoga, i razgovaramo oko njegovog sina. I usput, naravno, popričamo i o tome, svaki put popričamo malo i pročešljamo to šta spremamo za Novakovu sutra akademiju. I sad nisam ispustio telefon, ponovo mi zazvoni telefon, ja na planini uživam u nekom pogledu na dva jezera, najlepše selo u Crnoj Gori i tako dalje. Pogledam, Novak zove. Ja prvo se zabrinem, onda se setim, ja rekom, ova dvojica su zajedne i sad se ono šale sa mnom, pa me cibaju jedan drugi. I na svu sreću nije bilo ni ono prvo, a nije bilo ni ovo drugo. Nije bilo razloga za neku brigu, sve u redu s Novakom, samo je bilo pitanje, da ne kažem molba, da probam da stignem da se pojavim s njim na tom velikom intervju koji je RTS posle duže vremena pravio s njim i tako dalje. Velika čast. I to da se pojaviš za jedno 36 sati ako možeš da budeš u Beogradu. Pa tako je bilo, pojavio se i malo brže, uspeli smo čak i malo da popričamo on i ja šta bi trebali o čemu malo da povedemo više priče. Nažalost, u tom prostoru nije bilo toliko vremena za to. Novak je hteo da puno više pričamo o deci, o roditeljima, o njihovom angažovanju u sportu, uopšte o tim pedagoškim stvarima. Nažalost, ceo koncept emisije bio i malo drugačiji, ali je odjeknulo. Vidim, mnogo ljudi postavlja pitanja, razgovara, tako da mislim da je bilo sasvim solidno. E, izvini, mi se nismo ni čuli, posle toga samo smo razmenili nekoliko poruka posle te emisije, koju možete takođe pogledati na YouTube kanalu, taj razgovor sa Novakom, gde ste bili Ana Jovanović i ti, i u tom jednom značajnom delu, u tom segmentu, ali hteo sam te pitam, da, koliko je bilo efekta i koliko su ljudi pričali o tome i da li, kakav je tvoj osjećaj bio posle tog intervjua? Ja znam da smo se mi pitali stalno u redakciji, jao, da li je to dovoljno dobro, da li je, nama je bilo bitno, iskreno ti kažem, da Novak bude zadovoljan, najiskrenije, zato što je, ne dolazi ti Novak svaki dan, znaš i sam, i niti zove svaki dan, a kamo li dolazi? Pa, gle, o Novaku maltene generalno sve se zna, pogotovo sve. Zna se ove gornje stvari, vrh ledenog brega, rezultati i tako dalje, on je puno u javnosti i tome slično. I njemu je bio cilj ovde, on lično je hteo da i više pričamo o ovim njegovim aktivnostima koje se ne vide, koje su pored terena. Naravno, ne o nekim poslovnim ili ne znam kojim, nego upravo ono što on želi, toliku želju ima da vrati tenisu mnogo što na jedan pravi način, da je to stvarno onako frapantno, idealno koliko on u tome želi da se posveti. I tako da je i ovaj razgovor on osmislio da malo tu krenemo. Međutim, to su teme koje su prilično opširne i prilično važne i dotiču se, ja mislim da sam to i rekao u onom našem razgovoru, da je to jedan širi prostor gde treba se razgovara i da tu što Nole kaže kompetentni ljudi isto treba da dođu iz sveta pedagogije, psihologije, sociologije, pogotovo dečijeg, ljudi koji se brinu o deci. Mi tu mnogo zaostajemo za svetom i zaostajemo za nekim bivšim vremenima. Tako da, i što kaže naš narod, ne možeš nikad nikom ugoditi. Jedni su zadovoljni zato što su gledali Noleta i rekli šta se sad još Ana i Šile tu trpaju i tako dalje i tako dalje. Ana je idejni tvorac tog jednog programa Putem šampiona, čija je ideja bila da upozna roditelje sa sportom, sa vrhunskim sportom i tako dalje. Tu sam se ja igrom slučaja upleo preko njene sestre, s kojom sam veoma dobar prijatelj, opet preko naših zajedničkih prijatelja iz sveta sporta,
i u želji da pomognem, malo sam se tu umešao, onda smo to okrenuli u jednom drugom pravcu koji ona tog trenutka nije poznavala i taj se program razvija. I mislim da je on došao do jednog trenutka gde on treba da pređe ovu širinu sa jednom ozbiljnom temom, gde treba da se okupe ozbiljni, da kažem, krugovi koji će donositi ne samo razgovor, nego donositi neke mere kako da se to implementira, o čemu ljudi koji su verzirani u to znaju zašto to pričaju. Nije dovoljno samo pričati. Da li su ti prilazili ljudi, da li su ti slali poruke posle emisije, da li su te pitali roditelji, treneri? Pa, mene ljudi slabo znaju. Znaju me moji studenti, znaju me moji kolege, treneri, prijatelji i sad ima jedno zaprepašćenje ljudi koji me viđaju svaki dan negde u prolazu i tako dalje, u fazonu kao ovaj sa televizije ili ovaj onaj sa Noletom. Ne znam ljudi s čime se bavim i ne znam ljudi s kakvim sam se ja ljudima družio od mojih kolega na fakultetu, preko ljudi iz sporta, vrhunskog sporta, tako da su bili onako zatečeni i zatečeni su sa nekim stvarima o kojima sam ja pričao. Tako da pretpostavljamo da stvarno roditelji veoma malo znaju o sportu, o treniranju, o koliko to traži vremena, prostora i tako dalje. Nažalost, i mnogi treneri malo o tome znaju. Naravno, zahvalnost Mozartu, zahvalnost Vernjanu, našem trenutno najdužem sponzoru i zahvalnost naravno svima koji pomažu ovaj podcast na neki način i ovaj YouTube kanal koji je, mi malo želimo, ta naša mala grupa želi malo da izađe iz okvira samo razgovora, ali razgovor je suština i to si Šile upravo rekao da je taj razgovor bitan. Da li možeš da mi kažeš, sećaš li se nekog razgovora sa osobom koja je nama poznata svima, koji je na tebe ostavio ekstreman uticaj. Naprimer, ja se sećam par razgovora, jedan od njih je bio s Novakom, jedan je bio s Igorom Milanovićem, naprimer, to je ostavilo na mene, iako mnogi ljudi sada ni ne znaju ko je taj čovek i koliko je on značajan za istoriju srpskog sporta, uopšte jugoslovenskog i srpskog, pa onda jedan razgovor sa Mourinhom isto, koji je ostavio na mene ekstremno jak utisak, pa onda nekoliko ovde razgovora. Koji je na tebe ostavio takav utisak? Ti si bio sa mnogim vrhunskim sportistima i mnogim vrhunskim trenerima. Pa, sad da ne bi ispalo da ja nešto se hvalim, ali sad se prisećam, pošto mi nismo ni razgovarali o čemu ćemo pričamo, pa je ovaj razgovor spontan i on meni prija na tu temu. Ali evo, spomenuli smo neke ljude, pa ću ti reći. Igor Milanović. Zašto Igor Milanović? Prvo ga spomenuo. Ti si ga spomenuo, drugo, ja sam čovek iz sveta gimnastike, jednog komplikovanog, zahtevnog, ali temeljnog sporta. Zahvaljujući tome, ja sam veoma lako plivao u nekim drugim stvarima, ali ljudi iz vaterpola su me privukli i tražili su da dođem da im pomognem u nekim trenucima koji su za njih bili kritični, pre svega Vlaho Orlić koji je bio vizionar samo takav koji je unapred gomilu stvari gledao i video. On me je par godina pritiskao da dođem da budem deo stručnog tima reprezentacije i da pomognem. I sad se smijem, malo sam širok, ali znaš kako je izgledao stručni štab vaterpolo reprezentacije Jugoslavije pred CEU? Gledao sam emisiju, pa znam, baš četvorica. Ratko Rudić, Miško Tupavko, pokojni trener golmana. Miško Tupavko, volim u tim, da to kažem, u ponadimcima. I bio sam ja, kondicioni trener, maser, psiholog. Ja sam uveo autogeni trening tada neki. To je bilo za prepašćenje. Pola reprezentacije je bilo starije od mene. I bio je doktor Brković koji je s vremena na vreme dolazio sa nam. I to su bili momci koji su bili kaznena ekspedicija u to vreme. Kaznena ekspedicija. I sada, vi se družite tu s tim momcima. Ja sam kasnije sa Draganom Andrićem umešao se da mu pomognem kada je postao trener i on je osvojio sve što može da se osvoji u klubskom materiju. Sve. Znači, tu sam se petljao, ali sam se sa Igorom puno petljao i družio i tako dalje. I jedno leto sam ga spremao, družili smo se dole u Budvi, i spremao sam ga po molbi Dragana Andrića da pripazi malo na njega, jer je trebao da dođe da igra za Kataluniju.
I tu smo i ja i Igor puno razgovarali, bili su tu još i Šoštar i Rađenović. Jedan dan smo kolima krenuli na neku prijateljsku utakmicu i krenemo priču ko je najbolji na svetu. Onako, totalno. Ja kažem, Igore, kako je to kad ti kažu da si najbolji? On kaže, pa đavola bi ja bio najbolji da na golu nije Šoštar, koji kad šutne se lopta, ja plivam tamo, on je uhvati, pošalje Draganu Andriću i kaže, taj kompjuter, taj mozak s onom loptom, kaže, imali smo dogovor, ja se davim. Pošto je Igor bio čovek koji je kao sidraš promenio tehniku, svi su drugi skakali, on se davio dole, što on kaže. Kaže, samo dignem ruku iz vode i brojim, 1, 2, ako mi lopta nije na dlanu, ja plivam dalje. Od 100 lopti koje mu je Dragan slao, 99 su bili u njegovoj ruci. I kaže, kako da ne budeš najbolji na svetu? Naravno. To je veličina jednog velikog igrača, skromnost i takav dalje. Takav je Novak, takav je Dragan Andrić, takav je Gogi, takav. Svi veliki igrači su bili skromni. Svi velike. Kad kažemo veliki, to su ljudi koji traju. To su ljudi koji traju. To su ljudi koji imaju karijeru, to su šampioni. Da, da je šampion onaj koji traje. Neko je odskočio u jednom trenutku, nego koji traje. Vi ste imali Bob Bimona koji je skočio u Meksiku jedan rezultat i nikad ga više nije skočio. Nažalost, on je to skočio, dok je Stekić, naš atletičar vrhunski, koji ima drugi rezultat sveta, 8.45, rekorder evropski, tako da je čovjek koji je najviše puta na svetu skočio preko 8 metara na zvaničnim takmičenjima. Mi to zaboravljamo, mi to ne umemo da cenimo. Veliki šampion, veliki. Ako... Sećam se tog razgovora s Igorom, neću vas dugo zadržavati s Igorom Milanovićem, ali dve stvari hoću da te pitam, zato što se sećaš se i nekih vremena malo ranije. Da li je Igor Milanović možda posle, ajde sad, da ne uzmem sad, ajde Šekularca ili tako dalje, da li je Igor Milanović bio prva velika zvezda jugoslovenskog sporta u tom nekom smislu kako ih mi sada doživljavamo, da ga ljudi prepoznaju na ulici, da je na naslovnim stranama novina, da je, ne znam, opšte poznat i tako dalje. Da li on ili jedan od? Pa on je, pre njega je to bio Stekić. Stekić je bio multizvezda. Stekić je bio šarmantan, lep, svirao, imao bend i tako dalje. On je ispunjavao i televiziju i stranice i tako dalje. I on je bio evropski šampion. Ali to su bila vremena u kojima ste vi... To su bili normalni ljudi. Ne kažem da ovi danas sportisti nisu normalni ljudi, ali sve je napravila reklama, televizija je napravila jednu pomamu, histeriju i tako dalje. Pa gledao si pre neki dan u Pioniru stampedo, zamalo da zgaze deca tamo zbog Novaka, one komentatori i tako dalje. I to lično mislim da je to malo euforično i da je to malo meni smešno. Jer se ja sećam vremena kada smo, na primjer, u Pioniru gledali jednu sjajnu utakmicu Partizan i Jugoplastika, kada su gostovali Kukoč, Dino, Rađa i tako da je klinci jedni koji su tada pobedili Partizan u Pioniru i doživjeli da im ceo Pionir aplaudira, a ekipa Partizana su bili Sale Đorđević, Divac, Grbović i tako dalje. Mi smo ispred sedeli u kafiću, Boža sedi za stolom do mene i momci dolaze lepo da se pitaju, da pitaju. Šćor Božo, možemo nešto dok ne uđemo u autobus i tako je. Zamislite to danas, dobro. Zamislite Jokića danas da se pojavi. Pa vidio si šta je u Ljubljani. U Ljubljani je morao da bude hotel zatvoren. Znači, hotel je bio zatvoren samo za nas koji smo bili gosti hotela. Nisi mogu da priđeš bliže od one ograde. Jer to, takva su vremena, druga su vremena, drugo je sve i tako dalje, ali te prave zvezde su i u lokalu bili neko ko je plenio, koga su ljudi voleli, koji su donosili te rezultate i te pobede, donosili su svojoj zemlji prirodno. To se podrazumevalo da je to tako. Mi to danas moramo da naglašavamo, da guramo, da zvonimo na sva zvona i tako dalje. Ja sam imao tu sreću za razliku od današnjih mojih studenata, mojih bivših, ja sam sad penzioner naravno, ali znate kako to kad vi se bavite nečim, učite i studirate i uđete u dvoranu, multidvoranu i u jednoj sali vidite nekog Geđu Ivanovića, čuvenog selektora sa Rvačima. Gore gledate boksere među kojima je Parlov i Rusevski, Beneš. Tu treniraju sa vama, najnormalnije.
Vi imate čas, oni tu treniraju. Neka čekaju da vi završite čas da suđe. Izađete napolje, a ispred vas cela košarkaška reprezentacija je završila trening, ide u zavod na neko testiranje tamo preko puta ili na lekarski pregled, a tamo gledate jednog Ducija Simonovića, Mirzu Delibešića, takva imena. To je danas, nažalost, nezamislivo. Nezamislivo. Ali, da li si saglasan s tim, na osnovu onoga što sam video ja, odnos prema javnosti i novinarima se promenio u tih prethodnih 30-40 godina, ja sam toga svedok i iskreno ti kažem, Šile, ali to je sad mala digresija, mislim da novinarstvo je pred kraj, mislim da tu više... To si ti rekao, ja nisam rekao. Da, ja sam rekao, da, novinarstvo... Ja sam to rekao pred tebe, ali nažalost. Da, ali nisi javno rekao. Nisam. Mislim da tu ne ide to sve kako valja, ali odnos tih ljudi prema tebi, ja sam video kako se ljudi ophode prema tebi u Ljubljani. Znači, odnos tih sportista koji, taj Goran Dragić je jedan, ja ga nisam poznavao, znao sam samo, jednom sam ga upoznao, on se ni ne seća, kad je bio oproštaj Divca, on je igrao tad za Phoenix, on je bio tad ljubazan, on se 20 godina ili 30 godina, 20 godina kasnije nije promenio, on je i dalje ljubazan, srdačan, ali prema tebi, oni se svi ponašaju sa istim poštovanjem, kao i prema, ne znam, kao što su se ponašali sportisti pre 30 godina. Da li je to ostalo isto ili se i to izmenilo? Kako to tebi dali? I to se izmenilo. To sad zavisi od celokupnog, da kažem, ambijenta gde radnog onog atmosfera. Kada smo Igor Kokoškov i ja došli u Sloveniju, to je jedna posebna priča i široka. To je jedna priča o prijateljstvu. Raša Nesterović, naš zajednički prijatelj, pogotovo moj, je iz fotelje sportskog direktora došao za generalnog sekretara Saveza. Sa puno problema, da ne pričamo o tome. Jednostavno je to u nekoj mojoj budućoj knjizi koju pišem godinama će da stoji, što bi rekao Boša Tanjević, čekam da sazrim. Zvoni mi telefon i telefon je čudo danas. I kaže, Raša, ni pet, ni šest. Šile, hoću da dovedem srpskog trenera zbog mentaliteta za trener reprezentacije. Koga predlažeš? Ja kažem, pa Igor. On kaže, slušaj, Igor je NBA projekat, mnogo košta i tako da je. To su sve neke, nadovezat ću ti se na to, podsjeti me posle tu razliku sada i nekog prošlog vremena, zbog čega je to temelj. I ja kažem, ok, i predlažimo jednog drugog našeg trenera, mlađeg. I on kaže, mislio sam ja na njega, međutim, ja imam strahovitu opoziciju u Sloveniji i meni treba neko sa autoritetom, ali autoritetom rezultata. Ja kažem, Rašo, imam nekog posla, pa ti zovi tvoje drugare, pa biraj tog trećeg. Ja, opet, naravno, nije prošao ni minut. Ja vidim, naš drug Igor zove i kaže, profesore, kako ste? Ja kažem, dobro. Igor zna da mi veoma često persira, pa me nervira ponekad, ali... I ja kažem... I on kaže, hoćemo da pomognemo našem drugu. Ja kažem, naravno, hvala, čujemo se, ispusti slušalicu. Zvoni telefon treći put. Dolazim sutra u Beograd, hoćemo da popijemo kafu, hoćemo. I tako je to krenulo. I taj Igor je top, vrh. Nema bolje priče, nema bolje od njega. I on i ja, kad smo došli u reprezentaciju Slovenije, mi smo se potrudili da napravimo jedan ambijent koji je za njih bio malo drugačiji. A on je bio sastavljen od jednog velikog poštovanja našeg prema igračima, što je velo do toga da je, na primjer, Edo Murić došao i da me pita, ja se izvinjam, je li ja vama treba da persiram ili ne treba? Ja sam rekao, ne razumem pitanje. On kaže, pa vama persira Igor, vama persira Rado Trifunović, ja kažem, a pitaj njih, oni mi persiraju, što ti pitaš mene? U stvari, što vi pitate mene? Jer sam ja njima u početku isto se tako obraćao dok oni nisu videli šta smo mi napravili. I tu je napravljena takav jedan ambijent u kome je sve bilo, svi smo duvali u istu tikvu. Tu nije bilo nekih zabrana ovog, onog ili tako da je. Svi smo razmišljali veoma pozitivno. Dve godine smo mi išli korak po korak. I tako da je. Tu ima jedna anegdota koju su provalili bili slovenački novinari i jedan moj
veliki prijatelj Andrej Švent iz Ljubljane, kad sam ja rekao, ej, polako, Igor je znao sve slovenačke igrače kad je došao. On je znao bolje igrače slovenačke nego ovi pomoćni treneri. Mi nismo mogli da sastavimo reprezentaciju da treniramo u početku 2016. godine. To je bilo, nema veze, stavi ove momke, znaš, samo da imaju mislo da i po igrača. I onda sam ja rekao, to je bio Smodiš kao sportski direktor, on je onako energija jedna i kaže, ali kako ćemo? Kaže, polako, korak po korak pa do Tokija. I onda je to ostalo tamo negde zabeleženo i da ne pričamo o tom detalju, ali uglavnom iz takve atmosfere koju je pre svega nosilac Igor, koji je napravio jednu lepu i distancu jednu priču i uz mene koji sam malo slobodniji, malo otvoreniji, malo to znam da poguram i tako dalje, doživjeli smo da nam je posle dve nedelje došao Zagorac, jedan igrač sa karijerom koji je i prišao i izvinio se i rekao, profesor, ja bih hteo nešto da vam kažem, rekao, reci, ja bih hteo da vam se zahvalim Igoru i vama. Sad ja ono gledam da li je skrivena kamera, šta me pita čovjek, radimo svoj posao. Kaže, vi znate, ja sam ja do pre par meseci hteo da napustim košarku, a vi ste nam vratili svima osmeh na lice i tako da. Pa ja kažem, slušaj, kako misliš da te maltretiramo dva puta dnevno, a da ti ne vratimo osmeh na lice? Taj Zagorec je prvak Evrope. On je sad prvak Evrope, a on je par meseci pre toga hteo da napusti košarku. I uz Igora je puno naučio, ne samo on, nego Jaka Blažić, koji mu se zahvaljivo kad je potpisao dobre ugovore i rekao da smo Igor i ja neki ljudi koji su veoma zaslužni za to i tako dalje. Ali to je stvar posla. Naš je posao bio da od njih napravimo i bolje igrače i bolje ljude i tako dalje. I taj jedan, to je sa Slovenijom bio jedan veličanstveni doživljaj u dve godine. Mislim da je danas, sutra neka godišnjica tog osvajanja tog prvenstva Evrope koje je teklo onako. Mi smo reprezentacija koja nije izgubila dve godine ni jednu zvaničnu utakmicu. E, tu bi o Igoru moglo da se priča, ali nisam ga pitao za dozvolu da ispričam neke detalje. Da, Igor je prilično, ako tako mogu da kažem, onako privatan tip, mada je u nekoliko navrata zaista izašao mi u susret jednom za neki intervju i tako dalje. Tako da je zaista laf, dugo ga poznajem. Svima Igor izlazi u susret, kome god može pomogne, novinarima, prijateljima, mlađim kolegama, da proba da im omogući da odu da se usavršavaju, da rade ono, da otvori nekom vrata u NBA, u tim timovima, onim, povezuje ljude, strahovito, ja to nisam video. Takvu jednu želju za napretkom svih okolo. Kako ste se upoznali? Ne sećam se, ali ja sam bio profesor na fakultetu, on to priča i tu smo se verovatno sretali, ali uglavnom 96. godine su me Veselin Vujović i Tuta Živković pozvali da spremam rukometnu reprezentaciju SRJ za prvo prvenstvo Evrope u rukometu. I mi smo trenirali mesec dana na Banjici u sali. I tada, naravno, tada je po novinama bilo, tada je bilo mnogo manje novina i tako dalje, ali su bile neke kritike upućene na stručni štab, ko je ovaj čovjek koji je tu uz reprezentaciju, pa imamo mi zaslužne, bolje i tako dalje. Ali uglavnom, u toj priči, na tribinama je svaki dan bilo svega dvoje ljudi koji su gledali te treninge. Kada sam posle dve godine pozvan od strane Kimija Bogovića, mog dragog prijatelja Kraljevčanina, da održim neko predavanje mladim trenerima u Partizanu, u košarkaškom klubu. On je tad bio zadužen za omladinski pogon. Srećen se sa Igorom u Partizanu i on mi kaže, profesore, drago mi je da ste tu, nadam se da ćete da im ispričate nešto od onoga što sam gledao. Šta si gledao? Kaže, pa gledao sam vaše treninge. On je sve moje treninge mesec dana gledao na Banjici. I sledeće godine, opet igram slučaja, Lale Lučić me zove da dođem. Aj sad je to interesantno, mogu da ispričam. Ja volim te vremenske distance, jer one pokrivaju, aj da kažem, neku i lažnu skromnost i hvalisanje i tako dalje, nego vreme iznedri sve. Znači, sledeće godine ja dolazim u Partizan u stručni štab Laleta Lučića i Kimija Bogojevića
I kako dolazim u Partizan, ponovo na neki dogovor, razgovor, srećem na vratima Kokoškova, s kojim se pozdravljam kao sa dragim kolegom, koji mi kaže kako je dobio poziv da ide na koleđ u Ameriku i da će biti tamo par meseci, da jedva čeka da se vrati, da dođe, da prati malo šta radim. Igor se nikad nije vratio. Ja mislim da si čak par godina kasnije ti bio na jednom ispraćaju kad smo pravili zvaničan, naš intimni ispraćaj sa Nenadom, Nadi, nas desetak je bilo tamo i tako dalje. Imam negde te slike koje čuvaju, te priče i tako dalje. Bili su, da, i moji prijatelji, i Vojislav je bio, i Ana. Jeste, jeste. I tada je Nenad. Tada je direktor Partizana bio Nešane Arlović. I tada je, Igor mi je posle pričao, Neša mu je davao savete, spremio mu poklone da odnese tamo u klubu, na tom koleđu i tako dalje i tako dalje. I to je taj deo Nešine vizije, jedan deo Nešine vizije da gura mlađe ljude da se edukuju i tako dalje. Nažalost, Igor se nikad nije vratio, ali je cela priča negde isplivala pred ovaj rad sa slovenačkom reprezentacijom, gde je bila ideja da jednog dana trener Partizana bude Igor Kokoškov, a da ja budem uz njega. Svi me trpaju samo kao kondicionog trenera, mnoge me trpaju u nešto šire ili dublje, da kažemo. I kada smo osvojili to evropsko prvenstvo, mi smo bili u Ljubljani još 3 dana, Igor i ja, posle toga. Tamo Igor je čekao da ode za Ameriku, ja i on smo još malo podvlačili neke crte, igračima davali neke savete, jer je pola njih odmah sa tog evropskog prvenstva otišlo u klubove, kako da se sačuvaju, da ne povrede i tako dalje. I dotakli smo se Nešane Arlovića i te naše priče, pošto smo nas dvojica za te 2 godine mnogo bili zajedno i pričali o poslu, a i pričali o nekim uspomenama. I ja pozovem Nešu da mu kažem i dobijem ga, on je bio u Švajcarskoj i kaže mi, Šile, samo da izađem iz tramvaja, kažem, stani, pa zvaću te kasnije, kažem, ma nema problema, šta si hteo, on je mislio da mi treba nešto. Ja kažem, pa treba mi, kako mi ne treba? Treba mi samo da ti kažem da tvoja vizija, da 2 čoveka koji slično razmišljaju, koji se druže, koji vole sport pre svega, su ostvarili tvoju viziju, nažalost nismo u Partizanu, ali smo sa jednom lepom reprezentacijom, jednom lepom mladih ljudi, koje je taj događaj stvarno onako bio ispunjen, začinjen finalom između Srbije i Slovenije, gde smo se nas dvojica smejali i rekli, ti i ja smo jedini koji ne mogu da izgube ovo finale, ali drugi svi, jedni će da dobiju, jedni će da izgube, a mi u svakom slučaju dobijamo. Eto, to je... Koja ti je sa tog evropskog prvenstva nekako... Ima li neke anegdote koju nisi ispričao, koja bi mogla sada da se podeli, koja ti je možda značajna ili bliska srcu? Pa, evo sad ću jednu priču da povežem sa ovim događajem u Ljubljani. Luka Dončić je te godine došao u reprezentaciju, 2017. On je već 2016. se o Luki pričalo i tako dalje, međutim, Raša nije hteo da on dođe da ga ne guramo, jer ga nismo ni stavljali, on nije bio ni u juniorskoj reprezentaciji, veoma lepo je radio u Realu, napredovo, izuzetan i tako dalje, i jednostavno smo hteli da, ajde da kažemo, da sazri. Igor je tu imao neke ideje koje je marketinške, naučen kako to u NBA-u funkcioniše i savjetovao ih i tome slično, ali smo mi videli da Luka sve prati. Luka je veoma zanimljiv tip i o njemu može puno se priča, ali je u mnogim stvarima je sličan Novaku, u mnogima nije, ali u mnogima jeste, to je da je veoma posvećen toj košarci da to prati i on je sve, on je bio informisan o našim treninzima, o našim, imao je tad, ja mislim, 16 godina ili 17. S njegovim ocem sa te godine puno pričao, Saša je tražio da kad Luka dođe da mu se nađe, da mu pomognem, ili video koliko me ovi mlađi igrači, ajde da kažem, slušaj. I uglavnom, kada je Luka došao, mi smo počeli puno da sarađujemo, da pričamo. Ja, ako sam po nečem, da kažem, prepoznatljiv, to je da i kad radim sa timovima, ja radim individualno. Nekog treba da pohvalite, nekog treba pogrditi, tako da je to ne možete da uradite
Tu ima jedna anegdota sa Gogijem Dragićem, valjda ću se setiti da ispričam, da završim ovo za Luku. Uglavnom, Luka i ja bi se tu nekad koškali, nekad šalili, igrali i tome slično, ali ja sam onda u toj nekoj priči, da ga savjetujem šta, kako i tako dalje, ja sam mu pričao o Dirku Novickom. Luka je sve to znao. Ja sam mu govorio kako ti treba da budeš kao Dirk Novicki. I on kaže, kako misliš to? Pa rekao, ako misliš da budeš sutra veći, najveći, ti mora se ponašaš kao čovjek koji je prve godine kad je došao u NBA i bio izabran za rukija najboljeg, on je sutradan došao u Nemačku i vratio se svom starom treneru i otišli su na planinu mjesec dana da rade, jer je tamo podvukao crtu i video je gdje je tanak, šta mu to ne valja itd. itd. I u Ljubljani za doručkom ja sedim sa suprugom i Dirk prolazi i javlja nam se i Jaka Laković je tu i ja kažem, moram da ti ispričam nešto, pošto su sad oni Luka, ispalo je da mu je, tako se zatvore krugovi, to sudbina donese, da je Luka došao kod Dirka u klub i da je ovaj, završavajući karijeru, njemu bio u neku ruku mentor. I sad se zatvorio taj krug gdje sam ja njemu rekao da treba da se ugleda na čoveka koji je stalno radio na sebi. Luka to radi, ali Luka je mnogo širok i onda, zato kažem, u mnogome liči na Novaka, a u mnogome i ne liči. I kad sam to ispričao Novickom, to je jedan detalj koji sam mu ja rekao. A rekao, a znaš zašto sam mu to rekao? Zato što daće on 50 koševa, daće on to, osvojit će prsten, uradit će ovo, uradit će ono. Ali Dirk je jedan čovjek koji je izlazio sa utakmice na prvenstvo Evrope u Beogradu 10 minuta pre kraja, kada je njegov trener video da oni ne mogu da pobede Grke. I on ga je izvukao iz igre da bi ga sačuvao, da se ne povredi. I čovjek koji je sportsmen, ono što kažu, kojem je bilo žao što ne može ništa da uradi, izlazi pognute glave, tužan, i tog trenutka 20.000 ljudi u areni tapše 10 minuta. On je plakao tada. Ja to kad sam mu ispričao, on je ovako zinuo u mene. E, to sam učio Luku. To su to neke stvari koje vi ne možete da uradite u današnjem vremenu. I sad sam sjetio ono što smo malo prepričali, što sam htio da ti kažem, koja je to razlika. Ono vreme o kojem pričam, tad je sport bio amaterski, da kažem amaterski. Ovo je danas profesionalizam ljuti. Ne možeš da sedneš sa Lukom za sto, zato što mu neki menadžer tamo, neka firma koja je sponzoriše itd. kaže, ne možeš da sedneš sa Šiletom za sto, zato što je on bio tvoj trener. Ili tako neke stvari koje su zbog televizije, zbog novina, zbog svega toga. On ne sme da priča o ovome, može o onome. Znači, to su stvari koje se koordinisane. Ja to mogu da razumem, sve je to u redu. Ali, nažalost, takav jedan odnos lagano vas vuče u neku drugu priču. I onda celo to okruženje postaje tako. I onda tu negde me nema, ali ja sam iz neke druge priče, iz nekog drugog vaspitanja, iz neke druge razgovora i tako dalje. I, nažalost, to je nešto što danas deca kad gledaju, oni misle da je to to. Oni ne vide ono što sam ti malo pre rekao. Svi o Novaku sve znamo. Ne znamo ništa. Znamo samo o posledicu. Šta je bilo pre toga? Kako taj čovjek radi? Kako se ponaša? Kako živi? To je zadivljujuće. To je zadivljujuće. Njegovi treninzi posle operacije ovog leta, to bi volio da ti on ispriča. Ja znam da sam samo izgoreo tabane u Portu Novom na terenu kad sam potrčao bos da mu skupljam loptice, a on je tu trenirao 3 sata. I onda se čudimo kako je olimpijski pobednik. Ljudi misle to, ne, samo jedan ozbiljan sistematski rad, posvećenost, svakom detalju razmišlja i tako dalje i tako dalje. I zato traje. I zato svi oni koji traju, ima još jedna anegdota koju sad skoro vrte. Nažalost, samo se vrti, nema, o tome se ne priča. Ronaldo je rekao, vi mislite da ja volim trening? Pa vi niste normalni. Pa ko voli trening? Ali bez treninga nema ništa. Bez treninga nema ništa. Kada si da ispričaš anegdotu za Gorana Dragića? Pa,
sve funkcioniše, sve ide na treningu, sve je lepo, sve je mirno i Igor i ja se gledamo. Oni su ekipa mlada i prošarana s iskusnim igračima, ovi iskusni nas slušaju, ovi mlađi sad gledaju i tu nema, sve nekako funkcioniše. I sad me Igor gleda, ja imam, nismo puno pričali, smo se mnogo dobro razumeli. I ja u jednom trenutku, kako je Igor prekinuo nešto i ide se da se popije malo vode, i ja onako pogledam Gogija i brecem se na njega i kažem, Gogi, šta je ovo? Kakav je ovo način? Ne dižem glas uopšte, a tad sam tog trenutka sam malo podigao glas, on me pogleda, pa ko šta je bilo, rekao, posle ćemo o tome, kad se završi trening, javit ćeš mi se. Sad svi ovi gledaju, svi igrači stali, pazite, Gogi Dragić, igrač Miami Hita, kapitan reprezentacije, sad svi oni gledaju njega, a on se zbunio, ne znam čemu se radi. I naravno, trening ide, ide, traje, to se završilo, mi idemo ka hotelu, idemo na ručak i ja vidim Gogi malo, pa negde me juri nešto, pa je došao, ja zaboravio na to. I sad je on došao kod mene i kaže, profesore, pa šta sam uradio? Ja kažem, pa ništa, Gogi. Kažem, pa što ste se brecnuli na mene? Ja kažem, pa na koga se brecnem? Na Čančara? Pa onda se brecnem na tebe. I on skapira šta sam hteo. Ja, pa to je bilo smeha i tako dalje. I to je jedna priča. Druga priča je, eto, pričamo o tim situacijama, o tim kako to izgleda ovamo, kako to izgleda onamo. Znači, Spoelstra, Gogijev trener Miami Hita, sa svojim pomoćnikom je došao, pitao je Igora da li može da dođe. Igor je rekao, naravno, možete da dođete ako ćete se skinete u šorci i majicu da pomognete. I oni su nama na treningu sarađivali, pomagali sa nama. Naravno, sve je to bilo u umerenoj sklopu i druženje i svega. Ali je Spoelstra došao i mi izlazimo iz hotela, ulazimo u autobus i čovek je u šoku, gleda, ne može da veruje. Gogi Dragić ulazi u autobus sa svim igračima, sa fizioterapeutom, sa mnom, sa šoferom. On gleda ovako i kaže, pa Gogi ide sa nama autobusom. Sad Igor mi to objašnjava, ja kažem, pa kako misliš da ide, da ga vežemo za autobusa, trči za nama, znaš, i smemo se tu. I tad je Spoelstra video, naravno, on je znao Gogiju sve, ali je to trenutak kad je on izmešten iz onog ambijenta tamo, gde su svi isti, gde svi ponaša isto. Sad je video koliko je taj Gogi u stvari veliki, veliki čovjek. Veliki igrač, veliki kapiten. On je htio da se izdvoji iz ovih klinaca. Malo pre sam ti rekao, mi smo tu, prvi put su tu gomila, momaka gomila. Jedan broj dečaka je došao u reprezentaciji koji gledaju Gogija kao Boga. On se prema njima ponaša kao prema sebi ravnima. To je sa Spoelstrom bila ta prva anegdota. Druga je, posle par dana, igrali smo prijateljsku utakmicu sa Crnom Gorom i Raša je napravio jedno druženje negde u nekom restoranu, jednu večeru, koja je naravno kasno počela, jer je utakmica kasno završila i sve, i mi tu sedimo. Sad Spoelstra sedi naspram mene, ovako dijagonalno, i ja pogledam na sat, 12:15, Gogi Dragić ulazi ovako, i ja mu lagano namignem, i kažem, šta ćeš ti ovdje? Sad muk, Boša Tanjević sedi pored mene, Igor je tamo do Spoelstre, Raša je do Boše, i sad je odjedan put neprijatna situacija. I svi ovako gledaju, a Gogi koliko god zna da se ja šalim, kako sam ja složio tu izraz i sve, on, pa, treneru, mene su zvali. Ko te zvao? U tom trenutku Spoelstra uskače, izvinjava se. Jao, ko, ja se izvinjam, ja sam ga zvao, pošto putujemo ujutru u pet, pa da se pozdravimo. Ja kažem, pa morali ste da pitate mene. Čak ne spominjem Igora, nego on ko pobele čovek. I Raša kaže, dobro je Šile, nemoj da ga ubijaš, znaš, ovde i sad tu nastaje smeh i tako dalje. I ja mu onako, Spoelstri, ovi ko pričaju, svi se mi tu našalimo, i ja Spoelstri kažem, ne, nisam se šalio. Nisam se šalio. U 4 ujutru, pošto smo to veče, Igor i ja, Jaka Laković, zaginuli negde da jedemo neki burek i da sažvaćemo malo te utiske sa te utakmice sa Crnogorcima koja nam je bila interesantna, pokazala Igoru neke detalje, on je kompjuter jedan. Zaginuli smo negde na bureku do 4 ujutru i onda sam ja ostao na recepciji, znao sam da treba da izađe ova dvojica. I odem do sobe da nešto ostavim i vraćam se u lift i otvara se lift, njih dvojica u liftu, Spoelstra i ovaj pomoćni trener njegov. I on je kao, otkud ti? Ja kažem, pa krenuo sam da vas ispratim, ljudi, nemoj da bude ono, ali da znaš,
ovde smo mi treneri, u Miami Heatu ste vi treneri i tako da je. I mislim da je te godine je to leto i produžen ugovor sa Gogijem, još je produžio i napravio sjajan igrač, sjajan čovek. Tako da gomila takih priča ima, više malo pedagoških, ali uglavnom znali smo da pokažemo i drugima da smo i mi treneri, imamo ambijent, imamo drugu priču i da igrači iz takvog ambijenta mogu da se ponašaju malo drugačije, što su naši momci pokazali letos, i Bogdan i Nikola u ovoj reprezentaciji, kako se igra i kako se trenira i kako se veseli. Ne slažeš se baš puno s tim veseljem, ali treba dati oduška ponekad. Koje, neću da kažem, razmišljao sam o ovom pitanju kako da ti ga postavim, jer znam da imaš da talenat, trud, da kvalitet može da se definiše na različite načine. Ali reci mi ko je, na primer, da li mogu da definišem ko je najspremniji igrač kojeg si trenirao ili ko je najveći, da li postoje dva, tri imena gde su najfanatičniji u radu ili ko tu može da bude uzor, ko je tu nekako poseban na poseban način ili je svako poseban na svoj način? Svako je poseban. Svako je poseban. To su neki, ajde da kažemo, šabloni, jer bez rada, bez treninga, bez svega, imate vi velikih sportista i tako dalje, koji nažalost su omašili trenutak, nisu bili tog trenutaka posvećeni ili situacija oko njih nije bila i tako dalje. Znate vi, Novak danas kada priča, na primjer, evo vraćamo se na njega, on priča, njegov razvojni trenutak se dešavao u razvojni, kad kažem razvojni, govorim o tom mlađem uzrastu gde se stvarno igrač razvija. To je njegov otac često govorio. To je bio tužan trenutak za ovu zemlju. Sankcije, nemate ovo, nemate ono. Kaže, Ana Ivanović trenira u bazenu. Ne trenira Ana Ivanović u bazenu, ona trenira na terenu koji je napravljen u bazenu. Jer nismo imali drugu. Sad vi zamislite da neko postane broj jedan iz takih uslova ili tako dalje. Znači, to mora, to su posebne stvari i tu mora da se radi. Kakav talent, kakiva krači. Talent je nešto što vam je genetski dato, neke predispozicije koje su podložne dobrom, kad dobar rad imate, da to ranije se razvije nego nešto drugo. Ali bez rada to neće nikada proći. Tu nema diskusije. I sad su svi ti veliki šampioni, veliki sportisti posebni na svoj način. Znate, Novak je, na primjer, neko ko je totalno, zato ovoliko traje. Jer je on, mi smo jednom prilikom razgovarali posle njegove povrede u Australiji, kad je bio, bili smo kod Marijane Kovačević, u nekom razgovoru on me pita, Šile, da misliš da će uspjeti se oporim za to vreme? Ja kažem, evo ti Marijana, ona će ti reći nešto. To je, ti nisi kao drugi, jer si ti posvećen sebi preventivno. To je što gomila sportista nema, ko što on ima. Na vreme spavanje, ishrana, trening, uvod, završen trening i tako dalje i tako dalje. To gomila sportista nema. Igor Milanović je suprotan primjer. Jedan, verovatno najveći, među najvećima svih vremena, ali najveći i na drugim mestima. Ja mogu da kažem citat iz tog intervjua koji sam radio s njim. Ja sam se najviše zabavljao od svih i najviše izlazio, ali sam i najviše trenirao. Pa ja nikad neću zaboraviti, ajde neće se Igor valjda ne ljutiti, jedan događaj posle saradnje sa Ratkom u reprezentaciji, Ratko je jednostavno meni rekao onako, ti se ne odvajaš od mene, bit ćeš u Partizanu sa mnom. Ja kažem, Ratko, radi magistarski rad. On kaže, pa radi ko ti brani. A tad je Partizan bio, pola ekipe je bila seniorska reprezentacija, pola je juniorska. Ja sam te godine sarađivao i sa Ratkom Rudićim u A reprezentaciji i sa Nikolom Stamenićim u juniorskoj. Nasledio sam ovog mlađeg brata koji je godinu dana pre toga sa Nikolom osvojio bio evropsko i te godine smo osvojili evropsku titulu juniorsku. I to mi je žao što nisam bio s njima, jer me je Ratko povukao sa reprezentacijom kad su se vratili sa neke turneje i da krenu pripreme za olimpijske igre, zato što su ovi klinci bili na evropskom prvenstvu negde u Holandiji i delili su kampus sa Ajaxom kad je Cruyff bio trener. I svaki dan smo bili sa Cruyffom, a Cruyff je meni i igrački i trenerski bio veoma, veoma zanimljiv.
uvek sam krao znanje od pravih ljudi. I podsjeti me šta sam početi priča. Početi da mi pričaš za Igora anegdotu. Da, za Igora. I ja volim da dođem ranije na trening. Jednostavno, ne volim da... Stresiram se ako kasnim, ako ne volim da me niko čeka i tako dalje. I onda sam uvek dođem tako ranije i jedan dan dolazim na Banjicu. Uslovi su tu bili loši u to vreme, mala neke teretana, neki prostor za rad i tako dalje. Uglavnom, ja tamo, kad Igor naslonjen na vrata i gledam ovako. Ja kažem, šta je majstore? Kaže Igor, pa Toma, bela lađa, malo smo odužili, zaboravio sam sve, kaže, evo me ovde. Ja kažem, ok, uđi u salu, budi meni iza leđa i lepo, opušteno, markiraj, radi šta god hoćeš. Mi smo krenuli tu da radimo i jedan od mlađih igrača, malo, ja ne volim mlađi igrače da opominjem. Ne volim to da radim. I generalno ja ne opominjem nikad direktno. Ja opominjem sve. Brže, sporije, ne zabušava i tako dalje. I to, onaj ko to radi, on zna da je to upućeno njemu. Nažalost, ovaj momak, eto, i zaboravio sam ko je, zato i tako je verovatno i završio. Doživio je da ga ja tri puta za redom. Kad sam krenuo treći put da ga opominjem, odjedan put je kao u sibirskom berberinom medelj, jedan se pojavljaju, šta radiš to, Igor, preko mene, jedva smo ga zadržali. Kaže, sram te je bilo, kaže, gledaj, ja sam jedva došao, radim ovde, slušam, a ti doživio si da te Šilo opomene tri puta. Igor je sve vreme radio, sve vreme je radio. Tako da nema bez rada, nema te priče. I drago mi je da sam sa njim bio i u reprezentaciji, i u Partizanu, i u Kataluniji. Biti prvak Evrope u vaterpolu nije mala stvar. Ja sam imao tu sreću da sam treneri s kojima sam radio, to su bili moji prijatelji. Ili moji studenti, ili neke kolege iz različitih sportova koji su me preko nekih ljudi zvali da sarađujemo, da ne kažem da im pomognemo, nego da sarađujemo zato što sam dolazio iz jednog sveta koji je bio, ajde da kažemo, vrhunski. Ja sam došao sa fakultetom, sa fakulteta i sveta gimnastike. Tu nije bilo, nema tu, u gimnastici nema laži, nema prevare. Ima anegdota kada sam Igora Kolakovića, selektora odbojkaške reprezentacije, poveo u Pekingu da gledamo finale po spravama. Bili smo on, ja, Peca Popović, Čavićev trener i vođa naše misije, Brana Jeftić. Igor je to odgledao onako bez daha i kad se završao, on je rekao, a ja sam mislio da smo mi sport. I na tu šalu, znači ja sam moju karijeru, to moje druženje sprovodio sa prijateljima koji su bili vrhunski treneri. Vrhunski treneri. Jedna priča je da sam predložio da Igor Kokoškov bude izabran kod nas na fakultetu za počasnog profesora. Za dan fakulteta, fakultet daje tu diplomu trenerima, mlađim trenerima, sportistima i tako dalje. I ja sam tražio da to bude Igor te godine i imao sam nekog otpora. Jer su ljudi mislili da ja to radim zbog sebe. Da bi preko Igora ja pričao sebi. Pa ste na mom fakultetu da pričam. Ali dobro, uglavnom, kad sam ja hteo to da obrazložim, slušajući šta ljudi pričaju, ja sam rekao da ja sam mogu da predložim Ratka Rudića, koji je u kući slavnih. Mogu sam predložim Nikolu Stamenića, vrhunskog trenera. Mogu sam predložim Veselina Vujovića. Mogu sam predložim Tutu Živkovića. Mogu sam predložim... I sad mi ljudi gledaju, ovi mlađi, ne znaju o čemu pričam. Ja kažem, to su sve ljudi s kojima sam ja sarađivao. To su sve ljudi u čije sam se uspehe ja malo upleo, na neki način. Ali ja vam predlažem Igora zato što je bio naš student. I napustio je studiju, otišao u Ameriku i napravio to što je bio napravio u Americi. Napraviti u Americi, u NBA-u, da ste uvek prvi, prvi Evropljanin ovo, prvi Evropljanin ono, prvi Evropljanin pomoćnim, zbog njega je izmišljen neki specijalni status pomoćnog trenera. Prvi naš trener, evo ga sad je Darko Rajaković, da ne kažem i da sam se tu upetljio, ali
Darko je moj dobar prijatelj, drugar i tako dalje. Hoćeš da pomogneš da Darko bude, da se uradi intervju s Darkom i sigurom? Možeš redno bar malo da pomogneš. Ne, kad budu došli kod mene na planinu, zvaću te da dođeš gore, gore ćemo da pravimo taj intervju. Izvini, jedno pitanje koje je možda indiskretno. Pitanje je, bio si deo te selekcije i ovo je pitanje potpuno, ja želim da znam, iskreno, ovo je znači potpuno lično pitanje. Bio si deo tih selekcija 80-ih i 90-ih. Da li se u tim selekcijama primećivalo išta sa srpske strane, ako tako mogu da kažem, koliko god to zvučalo onako jako, da neko sa omalovažavanjem ili na neki drugi način gleda momke iz drugog dela Jugoslavije? Da li smo mi, evo, nešto u tim selekcijama bili krivci za nešto, bilo šta? Kako smo mi gledali na taj odnos, na zajednički uspeh, na himnu i tako dalje? Pa, tu je uvek bilo dosta priče da su neke stvari se dešavale po ključu. Znate, treba da bude malo ovih, malo onih i tako dalje, što u mlađim selekcijama možda i treba da bude tako, zbog popularizacije sporta i tako dalje. Međutim, kako stvari idu ka vrhu i kako se tu sužava, onda taj interes, i to nema veze, blage, onda se bira stvarno ko je najbolji, ko će to da uradi i tako dalje. Vi ne možete da govorimo o ekipnim sportima, o pojedinačnim sportima, najbolji si, šta ima to da se priča. Ali je to jedno pitanje koje veoma često, sad se više ne toliko o tome priča, ali se postavila priča, evo sada znamo taj silazak čuvenih hrvatskih košarkaša, mnogi sada kažu da je to bila žestoka greška i tako dalje, i tako dalje. Ali to je taj trenutak. Trenutak je ozbiljna stvar. Mi sad iz ovog ugla ne znamo 90% tog momenta koji je tada bio, kako je nekim ljudima bio, šta je bio. Ja znam samo da mi ovde nismo imali toliki pritisak od politike na neke stvari. Bar ja to nisam doživljavao, a bio sam u nekim ekipama i tome slično. Naprimjer, jedna stvar, te 88. godine, ja nisam imao pojma da je Mirko Vičević Hrvat. I momak imao problema u Zvezdi prošle godine, pretprošle kadne. Neverovatno. Neverovatno. Tako da, sada kad sam bio sa suprugom u Sloveniji, vraćali smo se iz Slovenije da obiđemo Bošu Tanjevića, da svratimo do Pule neke prijatelje. Polako smo se vraćali 2-3 dana i u Puli sam svratio u kafić Mate Parlova. I tamo sam upoznao njegovog sina i rekao sam mu da sam imao zadovoljstvo da upoznam njegovog oca. To je ono što malo pre pričam. Gledaš njegov trening kad god hoćeš, dosedimo da ručamo zajedno. Moj asistent tada na fakultetu, a kasnije kolega, profesor Ćirković je njegov kum, Mate moj kum, i mi smo tu pričali mnogo o čemu, razmenjivali mišljenja oko treninga, oko svega, to je danas onako da zinete. Ja sam tada rekao, i često sam Mate Parlova citirao, kad je on kaže, kako da ja budem nacionalista kad sam ja svetski prvak? Znači, ne razume. I gomila sportista je to tako se osjećala. Uopšte to nije bio problem. Možda je bio problem koju ćemo pesmu da pevamo, da li ćemo ovu ili onu ili tako dalje, koja je pesma popularnija. Ali to, pa evo, sada je bio neki film o Ratku Rudiću. Nažalost, nisam bio tu da to gledam. I skupljali su se momci u Zagrebu, u Beogradu da to odgledaju i tako dalje. Pa ima anegdota čuvena, 1993. godina. 1993. godina, sankcije sve. Ja sam za vreme raspusta otišao u Barcelonu da pomognem Draganu Andriću, koji je tek postao trener, radio tamo sa sjajnim momcima i tako dalje. I na jednoj utakmici došla je da igra Peskara. Peskara je bila klub u kome je Dragan pre toga igrao i Dubravko Šimenc je igrao tada za njih. I bio i Ratko Rudić je došao da to gleda. I sad nas španski novinari gledaju, mi se iznad bazena tamo srećemo i družimo i pozdravljamo. I sad Dubravko prilazi, pozdravlja se sa mnom i ljubi me dva puta i na treći me gura. Kaže, nemoj treći put. Mi se tu malo šalimo da bi posle dva dana
kad smo se pozdravljali, kad se završilo sve, Dubravko me ljubi tri puta, ja mu kažem, e, ti si me poljubio tri puta. To su neke stvari koje, pazite, to su momci koji su odrasli kod deca zajedno. Prošli su sve i svašta. I radosti, i tuge, i uspehe, i intimna prijateljstva neka. Svako je živao, neki svoj problem su doživali i radosti druge vrste. I sad će neko da im objasni da to nije tako. To možete naredbom nekom da kažete, vi nećete da ostanete na postolju i tako dalje. Ili će ovo, ali u suštini, u srži, to ne prolazi tek tako. Rekao si na jednom predavanju da je potrebno da bi se sportista napravio 10 godina i 10.000 sati. Da li je to istina i da li stojiš pri tome? Pa to su... Ja sam... Neću mi verovati, ja sam skakao od sreće kada sam dobio knjigu Mit o talentu koju je pisao jedan stonoteniser koji je tu iznao sjajnih podataka. Znači, to je ono kad nešto vi se zalažete ceo život, celu neku karijeru. Ipak ja imam i neku karijeru profesorsku, ajde da kažemo, i tako da nije to samo neka trenerska karijera. I stalno sam govorio da ne možete nešto da izdvojite, da se bavite samo tim. Ne možete nešto da radite preko noći, ništa ne može da uspe i naravno ne možete se oslanjati na talent. I sada vi dobijate tu potvrdu kroz jednu ozbiljnu knjigu sa ozbiljnim podacima, sa ozbiljnim argumentima o čemu se sve to dešava i gde, kroz koju možete da vidite da su gomila tih stvari vezane za sistem. Kanadski hokejaši se biraju u januaru mesecu i tamo ne postoji hokejaš koji je rođen u decembru mesecu. Zašto? Zato kad se radi selekcija sa 6-7 godina, onaj koji je rođen u januaru, februaru, martu, on je u stvari stariji od onog koji je rođen u decembru, biološki bar 3 godine. I onda oni biraju. Zašto? Zato što su racionalni, nemaju para za sve i onda oni guraju ove i tako dalje. Vode ih kroz kampove, kroz kampuse i neku priču drugu. E sad je to jedan, kako bi rekao, i etički moment i sociološki. U celoj toj priči oko toga, ovaj autor je iznao podatke da vam treba najmanje 10 godina i 10.000 sati. I naravno, tih 10.000 sati nisu raspoređeni na 1.000 sati prve godine, 1.000 sati druge godine. E, to je nešto što mi sada pokušavamo, o čemu stalno pričam, nažalost, slabo se i čujem, grlo me valjda boli. I sad, uz pomoć Novaka, to smo hteli u njegovoj akademiji, da na tome baziramo dalji razvoj igrača, pokušamo da objasnimo roditeljima kako to ide. Da jedne godine trenirate tako, tako. Ja doživljavam da mi majka jednog dečaka koji ima 10 godina kaže, da li Nole trenira 2 puta dnevno? Šta da odgovorite? Šta da odgovorite? Deca se ispisuju iz škole. Ima tu, da ne pričamo baš puno nekih detalja, to su stvari za onaj okrugli sto o kome sam rekao, ali to su egzaktne stvari, to je nauka, to su stvari koje kad neko iskoči iz toga, on samo to potkrepljuje, znači izuzetak koji potvrđuje to pravilo. A to je da je sve treba da se uklopi uz biološki razvoj deteta, psihološki i tako dalje i tako dalje. I onda tih 10 sati nalaze svoju primjenu u tome. Prve godine, toliko sati, toliko meča, toliko turnira sa takim ciljem. Evo jedan podatak. Jednom smo razgovarali sa mlađim trenerima negde i rekao sam da u tom uzrastu, da ne ulazimo sad u detalje, da uopšte pobeda nije bitna. I da deci to trebate da kažete. I trener jedan skoči i kaže, kako? Onda dete, njega ne interesuje pobeda. Ja kažem, ajde obrnemo stvari. Vi ubeđujete dete u tom uzrastu da je pobeda, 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 on izgubi i šta ste mu radili? Nabili smo mu kompleks. Ne, on treba da i se igra, treba da uživa u tome i on sam treba, jer igra je to, pa igra je, u osnovi igra je pobeda. I vi se trudite. I sad nije dovoljno treneru, emo je izgubio pulen, on još, dajde da kažemo, tovari da budem nepristojan. Ne, nego u tom uzrastu treba reći kako je važno uživati, igrati se, naučiti da se što bolje igraš i sama ta igra i potreba da budeš bolji te dovodi do nekih pobeda.
I kad osjetiš da si pobedio, kako to zvuči? Sljedeća etapa, u razvoju, igramo da bi pobedili. Šta sad tu dešava? Tu krećemo da učimo decu taktici, učimo ih nekim stvarima i naravno učimo ih da poraz nije poraz onaj da treba se napustiti, nego poraz je škola. Vi više učite iz poraza nego iz pobjede. Vi kad pobedite, idemo, radujemo se, čekajte, a zašto smo pobedili? Veoma je teško izanalizirati zašto smo pobedili, a veoma je lako izanalizirati zašto smo izgubili. E, to su ti detalji jedni koji nažalost danas fundamentalno obrazovanje je loše, treneri su tu tanki, sve se svodi na neke licence, na neke kurseve, na neke uske specijalizacije i sad te uske specijalizacije, uskih specijalizacija na specijalizacijama ne dovode do jednog kompaktnog razgovora, sadržaja i tako dalje. Tako da morat će mnogo što šta da se menja da bi došli do toga da možemo racionalno da upravljamo razvojem dece kroz sport, da oni ne doživljavaju razno razne traume i tako dalje. Hoću da polako privedemo razgovor kraju, mada mi imam mnogo stvari koje bih htio da te pitam i volio bih da mi obećaš sada da li možemo sledeće godine opet da se sretnemo malo, da popričamo o nekim... Na planini? Moramo da vodimo onda i Gena i Igora. Apsolutno, ne možemo bez ekipe da idemo. Geno će morati pre toga dođe da malo vidi da... Naravno, zahvalnost Mozartu, zahvalnost Vernjanu. Mozart je naš najveći i najvažniji sponsor i hvala im na tome, Vernjanu, najduže. Ali da li možeš da mi kažeš, samo pred kraj razgovora, šta je bitno za nas kao bića, šta da... Da li šetati, da li trčati, da li voditi... Daj nam savjet neki. Daj nam savjet za ove do 18 i ove nas malo starije. Generalno, nema tu razlike. Mi smo bića koje u fundamentu su zasnovane na kretanju. I ako nemamo kretanje, mi polako gubimo neka svoja obeležja koja su nam data genetski. I to nas vodi u neke kompenzacije koje, nažalost, nam narušavaju zdravlje. Znači, osnov našeg, ajde da kažemo, postojanja je kretanje. Savremeni život, nažalost, nas vodi u to da u sve druge stvari, da ne pričamo o zagađenjima, pre svega Audi zagađenjima, na koje niko ne obraća pažnju, pa preko drugih zagađenja. Pričaš pre svega o zvuku. O zvuku. I izvinite, znači, hteo bi da kažem, znači, molim vas, evo, molim vas, znači, da privatizujemo, ako može, malo tiše u Beogradu. Malo tiše, ako ikako može... I muzika, i vika, i sviranje sirenama, i ne znam, bušenje i ovo i ono, molim vas, zbog zdravlja opšte. I stvarno primećujem... To je jedno od vrhunskih zagađenja, na primjer, na koje mi ne obraćamo pažnju. Znate, prestao sam da idem u neka draga mesta, neke kafiće, lokale, koje inače kafane, koje volim, jer se družim tu s ljudima, ali ne možete se družiti. Vi možete samo popijete piće, ona buka, dum, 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 nema razgovora, nema priče. E, i sad da se vratimo na ovo, znači, to kretanje je uslov zdravlja, da se pokrene kardiovaskularni sistem, svi drugi sistemi, hormonalni i tako dalje, i tako dalje. Savremeni život nam to gasi i onda dolazimo do problema. Sve ovo što gledamo kako brzo se stvari dešavaju, to tako dolazimo brzo do nekih situacija, ne moramo više da stavljamo ploču, imamo neku muziku maltene na ove one stvari, to je to. Ali adaptacija na nekretanje ne može da traje, ona će traje milenijum, da se mi pretvorimo u neke biljke i tako dalje i pitanje koliko će vek da nam bude životni i kakve će to probleme da donosi. To najbolje znaju ljudi koji se slabo kreću, koji su gojazni, koji ne moraju da budu gojazni.
Imate vi mršave ljude koji se ne kreću, ali su zato im košteni sistem je zakrečanio, slaba pokretljivost, bolovi promenom vremena i tako dalje i tako dalje. Znači, osnov nekog zdravlja je pre svega kretanje. Da li će to kretanje da bude hodanje, trčanje, to sad je sledeći nivo koji govori o tome koji je taj intenzitet, koji je taj obim, koji je... Sve to u tom pravcu. Pomenuo sam na početku razgovora i ja znam da se on neće sa tim saglasiti, ali bih voleo da mi kažeš tvoje mišljenje kao čoveka koji je autoritet, koliko je teško iz sredine kao što je naša doći do toga da budeš vrhunski i priznat u svetu, sa tim ići na kraju. Da li ja preterujem u tome ili ne preterujem? Mi imamo jednog zajedničkog prijatelja, ajde, ne moram da mu pomenjem ime, koji, ne znam, nadam se da ti je obezbedio one karte što je obećao. Koliko je to teško i koliko mi zapravo ne prepoznajemo i ne priznajemo taj uspeh koji sami sebi, sami smo zaslužni i trebalo bi da bude motiv nekom drugom koji se bavi istim poslom tu oko nas. Mi imamo jedan problem... Naši mladi rastu u jednoj sredini koja je ovog trenutka pritisnuta raznoraznim pričama, problema i tako dalje. Tužno je da vi shvatite da svaki dan jedna četvoročlana porodica napušta Srbiju iz raznoraznih razloga. I da li mnogi misle da je tamo lepše, lakše i ne znam, nije ni bitno. Ali ono što sam vam malo pre rekao za Novickog, znači, Novicki se vratio iz NBA-a sutra dan po završetku prvenstva da bi sa svojim trenerom učio dalje, napredovo i vratio se ponovo tamo da bude još bolji. 99% naših igrača, sportista, kad ode napolje, ne vraća sa svojim starim trenerima, nego misle da je tamo bolje ili izašao iz ove sredine. Znači, mi sami sebe omalovažavamo. Ne samo u sportu, nego svuda. Znači, mi zaboravljamo kako smo sazreli, kako smo napravili. I nas zavaravaju možda bolji uslovi tamo negde. Znate, da Srbija igra sa Amerikom na svetskom prvenstvu utakmicu koja je totalno neizvesna. To je čarobno. Koliko god da su naši momci u toj najjačoj ligi sveta i tako dalje i tako dalje. Ali... Znači, to su neke stvari koje mi moramo da probamo da napravimo. S druge strane, nemojte da se varamo, pa mi smo, u svetu su nas prokužili. To kada čuju odakle dolazite, to polovina njih. Nema veze, blagini, gde se nalazimo, šta je, ali je čulo negde i mi smo takvi, to je to i tako dalje. Tako da, nikad neću zaboraviti anegdotu, sad jednu mogu da ispričam, možda će supruga da se naljuti. Bila je u Londonu u olimpijskim igrama, otišla je da gleda ritmiku, bila je nekad reprezentativka, ko ritmici voli to i tako dalje, i mnogo što šta, ali ja sam tad bio sa odbojkaškom reprezentacijom i naravno i ona je navijala za sve sportove, a pogotovo i zbog mene malo za ovu reprezentaciju. U Londonu je bio veliki pritisak zbog terorizma, oće neće, tako da je bilo veoma teško doći do karata, čak i kad su dvorane bile poluprazne. I jedan dan smo igrali utakmicu, nisam mogao da je uvedem nikako na tu utakmicu, i ona je ostala u pubu preko puta da gleda na televizoru, da sačeka se završi utakmica i da se vidimo, da proštamo malo Londonom. I kad smo se sreli, ona mi priča. Nije mogla se odbrani od jednog gospodina koji je pokušavao s njom da stupi u kontakt, pa ovo, pa ono. I ona kaže, samo bih da gledam utakmicu, ako možete me ostavite na miru. I on je pitao nju, samo mi reci odakle će. Ona je rekla, iz Beograda, iz Srbije. On je tako, samo što nije pljunuo pored nje. I da je to, eto, to su takve neke stvari koje, znači vi ste do malo pre gledali u jednu ženu, hteli da napravi, i sad ste čuli odakle i to je stravično. E, takve stvari se dešavaju veoma često. Ja sam to doživeo u Barceloni 90. godina. To je ta propaganda protiv nas, protiv svega i tako dalje. I sad je ovo, na primjer, što se dešava kada dođu
sportisti i kolege naših sportista, i Bogdanovi, i Jokićevi, i svih naših sportista kad dođu u Srbiju, budu zatečeni jednim gostoprinstvom, jednim... I svi kažu, ovo nismo doživjeli, nismo verovali da je ovako. Dragan Andrić je doveo vaterpolo ekipu Katalunija 94. godine u Beograd nedelju dana na pripremu ovde. I tu je bio jedan dogovor između naših i španskih novinara da se tome opšte ne priče. Mi bili pod sankcijama, pod svemu i tako dalje. I on je samo hteo da dovede na sparing s Partizanom i da odavde idemo za Budimpešt, što je tamo igralo finale Lige šampiona. A roditelji tih momaka su bili u šoku, jer su oni mislili da je ovde teror, gnjavaža, mučenje i tako dalje, mučenje. Bili su ljudi pod stresom. I naravno, kad su ovi momci došli, kad su se javili, ja sam ih jedan dan izveo, bilo je nešto loše vreme, ali sam ih jedan dan izveo kroz Knez Mihajlovu, bili smo na platou, u trenutku kad su se prekinuli časove, kada su izašle devojke sa Filozofskog i tako dalje, prošetali malo i onda je tu bio urnebes. E, ta dimenzija sporta, to je nešto što ne može da me napravi politika ili neko drugi. Ta saradnja, ne samo sporta, to je folklor, to je muzika, to je umetnost. Znači, tu se ljudi sreću, vide, ne gledaju televiziju, ne gledaju Twittere, nešto, nego sreću prijatelje, vide kakvi su ljudi i guraju dalje. Ali da naši sportisti imaju opterećenje, ja možda ne ružno da kažem, ali vi gledate Sinera, gledate Novaka Đokovića u nekim problematičnim situacijama i vidite koliko je Novak veliki koji je istrpeo sve to što mu se desilo i to ne istrpeo lagano. Bio je u žešćem problemu malo s nekim stvarima. Ali to su neki drugi detalji. On će pričati o tome, verovatno. Bio sam, izvini, samo digresija, bio sam u Italiji, baš kad smo se videli u Ljubljani, ja sam otišao do svojih rođaka koji žive u Novoj Gorici i otišao sam do Italije. I našao sam tu kremu koja je sporna, ali ovo sad pričam kao anegdotu, ne optužujem nikoga, samo je bilo pitanje o toj kremi koju je navodno koristio jedan sportista i stvarno na toj kremi piše doping. Tako da eto, to je interesantno, ima izašao jedan jako dobar tekst o tome koji broj sportista iz te zemlje je bio dopingovan na taj način preko te kreme. No, ne želim stvarno nikog da optužujem, samo anegdota. Dakle, vi možete da kupite u Italiji kremu na kojoj piše doping. Lepo. Snimio sam, pokazat ću vam. Ali sam hteo samo za kraj da te pitam, da li možeš, na primjer, ako ti nije teško, u jednoj reči da ti navedem 10 imena ljudi sa kojima si radio ili si koje poznao, ako možeš u jednoj reči da ih opišeš, je li ti teško to? Teško mi je, ali ajde probam. Ajde. Recimo, da li možeš u jednoj reči ili u dve da mi opišeš kako bi opisao Nikolu Stamenića? Ajde da kažemo da je bio do sitnica posvećen tome. Do neverovatnih stvari. Znači, do neverovatnih stvari. Mi smo pričali, možemo malo šire? Da, možemo. Mi smo pričali, na primjer, o nekim problemima vezano za i oko tehnike, oko nekih stvari, tako da je, na primjer, on imao problem na velikim takmičenjima da buka galama, kako da ga neko čuje i da vidi. Ja mu kažem, pa Nikola, kako diriguje onaj dirigent? I on je išao da sa dirigentima razgovara oko tih signalizacija kako bi mogao se igrati. Onda moj brat se našalio bio, jer nam je lopta u vaterpolu malo veća, neko ima malo šaku, mokra voda ispada, i mi kažemo, pa imaš bre, ono je lepak za kalemljenje, ono, pa je to bilo, probali su, pa to je bilo lepljenje po igračima. Znači, Nikola je bio kao malo dete i posvećen tome i sve do sitnica. U stvari, cela ta generacija Vlahovih igrača, trenera, to je bio jedan sistem u kome se znalo. Ti vodiš ovu generaciju, ti ovu, dolazi tvoj, ističe ti, da kažemo, ističe ti mandat, lepo te preuzima sledeća, Nikola ulazi u ovu reprezentaciju sa mladom reprezentacijom pola igrača i to je sve neosetno nekako išlo i ja mislim da je taj rad i dan danas daje posledice.
kroz rezultate. Nikola Stamić, čuveni vaterpolo trener, ja sam čuo da je on, on je bio, mislim da je bio inženjer, mašinski inženjer. Da, tehnolog, ja mislim da je tehnolog bio. I neke principe je koristio isto u vaterpolu, to sam čuo isto. Sve posvećeno i biomehaničkoj analizi i geometrijskoj analizi. Pa zbog Nikole Stamenića se menjalo pravilo vaterpolu, jer on, mi smo što manje igrača imamo, on je skupljio više i nismo mogli god da dobijemo. Mi smo više igrača dobijali sa celom postavom nego sa pola postave. Da. Tako da, velike su to stvari. A da li možeš da mi u jednoj reči ili dve opišeš, da kažeš Igor Kokoškov, šta ti znaš? Najbolji. Najbolji. Luka Dončić? Dečak. Goran Dragić? Gospodin kapitan. Da li možeš da mi kažeš Tuta Živković, čuveni rukometni trener? Čarovnjak. Kako doživljavaš u jednoj reči dve Nikolu Jokić? Nikolu najmanje poznajem. Nikolu, ima tu jedna priča, Nikolin trener, pomoćni trener u Detroitu, pomoćni trener u reprezentaciji, je Ognjen Stojaković, moj student, sin moje školske drugarice. Veoma lepa priča o njemu, nekom drugom prilikom. I tako gomila nekih detalja koju ja znam je preko Ognjena. Tako da, ako bi njega opisivo, ja mislim da je on momak koji sazreva, koji polako sazreva. I čak mislim da će on u ovoj svojoj, ovoj priči, nekoj on je Meda, on je ovo, on je ovo, vidio si kako je zakucao na Dragićevom oproštaju, znači on polako razvija se, tako da ja očekujem da će on uz svoj kompjuterski sistem, pregled igre i tako dalje, uz maštu koja je krasila uvek ove prostore onog tipa ko će na basket i tako dalje, da on polako dodaje taj jedan profesionalizam i drago mi je da je dobar sa Novakom, da se čuju. I bilo bi dobro da od njega nauči neke stvari da bi ga viđali zdravog, pravog i ne treba mu zameriti kad nekad kaže da ne može nešto da radi zato što mislim da stvarno ne može, da svesno to ne može i da je pokazao kad treba njega da koristimo. I mislim da je to pravi način da naša reprezentacija opstane. Da vi morate da napravite vašim odsustvom, morate da napravite da neko mlađi sazreva. Iskustvo se ne kupuje, ne uči, ono mora da se nakupi. Novak Đoković? Ne ponovlje. Htio sam te pitam, pomenuo si Darka Rajkovića. Koliko ga poznaš, da li njega možeš da opišeš u... Darko Rajaković, Ivo Simović, Nemanja Jogi, to su dečaci koji su sanjali svoj san. Kao mladi treneri, shvativši da možda neće igrati nego vrhunsku košarku, krenuli su rano u neke trenerske vode. To su dečaci koji su spavali u kolima u Beogradu, na ulici, da bi bili treneri u mlađim kategorijama Zvezde. I sada jedan Ivo Simović koji je pedanterija, vrhunski i tako dalje. I ono što je meni najdraže u celoj priči, oni vuku jedan drugog. Oni se vuku iz jedne ekipe u drugu, guraju i tako dalje. Žao mi je što sa njima sam se par puta dogovarao, molili su me da im pomognem u nekom pravcu koji je trebao da bude. Nažalost, on nije ostvaren, ali su zato oni napravili prelepe karijere. Tek će da je napravio, ovo je tek početak, ali biti drugi trener iz Evrope, prvoliga jedne NBA ekipe, gde je Darko i to u jednoj ozbiljnoj ekipi. Ono što mi je, nažalost, žao, to je da previše rade, to troši i tako dalje, ali su svi sjajni, svi imaju sjajne porodice, svi se guraju, drže, pomažu, menjaju iskustva, vuku jedan drugoga, sad sam ja bolji, sad si ti bolji i tako dalje, ali za Darka mi je ovo što su oni o njemu pričali, što Ivo Simović pre 10 godina rekao meni da će
jedan od najboljih trenera, samo je pitanje dana kad biti Darko. I za kraj samo, možeš li da izdvojiš nekoga iz odbojkaškog sveta, iz odbojkaške reprezentacije, neko ime, jedno, dva, koje je ostavilo na tebe utisak jer si dugo radio i sa njima, je li tako? Goran Kvisko-Vujević. Naravno, svako ima... znate, kada se nešto priča, ova je najbolji, ova je ovo, ona je, to su pitanje koji su to parametri na osnovu kojih mi ocenjujemo ko je najbolji ili tako dalje. Ko što sad kažete, Jokić je najbolji ili tako dalje. Možda ja mislim da je Krešimir Ćosić najbolji. Ili Praja Dalipavić. Vi kad čujete Prajinu statistiku neku, to je boli glava. Ali tu su ukusi, postoji ukusi i postoji trenutak, vreme. Ne možete porediti Radmila Miševića i Karija. Ne možete. Ali, tako je i kada govorimo o odbojci, o svemu, uvek sam neke stvari gledao dosta šire. I čak su mi se neki ljudi čudili kako sam neke stvari govorio razmišljajući o marginalnim stvarima. Gledajte, ovo što mi vidimo, to je vrh ledenog brega i to je dole. A ono što ne vidimo, kakav je ko čovek, kako se ko ponaša prema drugima i tako dalje, za mene razdvaja, za mene će Dirk Nowitzki, a bude Dirk Nowitzki zbog nekih drugih stvari, tako i Goran Kvisko-Vujević, jedan miran, flegmatičan čovek koji je fenomenalno znao odbojku, strahovit mozak, raznovrstan igrač, i pri tome umeo da sedne, da pričamo, da razgovaram i još nešto uzmati. Izvini, samo još jedno pitanje. Rekao si da si išao da gledaš Krojfove treninge i tako da. Nažalost nisam. A nisi stigao? Nažalost nisam stigao, ali dobro pitanje iz jednog prostog razloga. Zato što je Krojf i ekipa Ajaksa, koja je godinama bila tu i trebala da probije zvučni zid. Znaš kad je probila? Kad je Velibor Vasović došao. Kad je Velibor Vasović došao i kad je dao tu jednu dimenziju koja im je falila, tog zajedništva, tog želje za napretkom, za svim ovim onim. Mi zaboravljamo, Velibor Vasović je bio kapiten Ajaksa koji je podigao pehar Lige šampiona. Ili kupa šampiona, šta se tad zvalo. Nebitno. I svi će da vam Holanđani kažu da mnogo, da ceo holandski fudbal je u to vreme taj glavni trener, sad sam zaboravio, koji je izmislio totalni fudbal, Rinus Michels, tako. On je rekao, probio je, sve je probio, kad je ušao u slačionicu, sve je probio. To je Veselin Vujović koji je došao u Barcelonu. Oni su svi pali na glavu, bukvalno pali na glavu. Ajde, kad ga spominjemo, veliki Vrada, završio je karijeru u Barceloni, prešao je da igra u Granuliers i jedan dan me zove da idem s njim da gledamo utakmicu Barcelone i u Paula Gran. I mislim da su igrali sa Nemcima nekoliko šampiona. Sad su sedišta, ulazite od ozgo, a sedišta su na dole. I kako mi ulazimo od ozgo, izmene igrača i vidi ga ovaj princ današnji španski, ga vidi. I kako pritrčava, ono, mala dvorana nabijena sva, on gleda gore igračima na klupi i kaže, eno ga Brada. Oni su ga zvali Brada. I u tom trenutku pola igrača se okreće na gore, kasnili smo 5-6 minuta, počela utakmica. Pola igrača se okreće gore, publika se okreće gore i kreće aplauz. Kreće aplauz da je Vuja morao da moli publiku da prestane. To govori o ne samo o igraču. Tu govori o nekome koje je tamo ostavio trag, koji je promenio, koji je učinio nešto. Mi možemo da kažemo neko je veliki zato što je on napravio tu statistiku, ovu statistiku ili tako. Ali najveći su oni koji su napravili pomak. Nije Nađa Komaneci najbolja gimnastičarka sveta. Olga Korbut je ta koja je pre nje pomerila gimnastiku u neke strane. Rok Petrović. Rok Petrović nije imao medalja uspeha kao što je imao Stenmark, ali Rok je promenio način skijanja. Rok je dono dalje napred. Tako da to su ti neki detalji u sportu. Imamo Čavića, imamo još tih nekih. To su pune priče. Imamo o čemu da pričam sledeći put.
Ako nismo udavili tvoje gledalce. Dakle, obećao si. Obećao sam. Hvala ti mnogo. Nema Hvala čemu. Ti mnogo na razgovoru, bilo mi je zadovoljstvo, naravno ja kad krenem, znaš, nema pitanja, što se sve vezuje, zanima me iskreno, zanima mnogo, riznica si znanja i priča i hvala ti još jednom mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala tebi što si me zvala. Hvala ti i nadam se da ćeš s Novakom nastaviti taj projekat i da ćete ga zaokružiti, jer znam koliko je zahtevan i koliko je, što se ono kaže, izazovan. Velika je to njegova vizija i nadam se da ću moći da mu pomognem koliko toliko u tome. Hvala još jednom. Bio je to razgovor sa Miljanom Šiletom Grbovićem, profesorom, doktorom. On sebe naziva gimnastičkim trenerom, ako tako mogu da kažem, ili čovjekom koji je pre svega nastavljen na gimnastiku, a odatle se proširilo na razne strane. Pa temelj sam, a ovi dole. Da. Gimnastika je temelj, da. A ovo drugo gura sve. Hvala mnogo. Bio je to još jedan razgovor. Hvala vam. Viđemo se. Pozdrav.